Pa dobro, uvek posle poraza od 5-1 ne možete da budete zadovoljni. Tudili smo se koliko smo mogli posle učerašnje vrlo teške i psihički naporne utakmice za nas. Zaista korona, odlična ekipa, doveli su nekoliko fantastičnih stranih igrača. E, borili smo se koliko smo mogli. 5-1 je možda, eto, malo nerealno, malo previsog rezultata, rezultata, ali tu smo gde smo. To je naše realno stanje trenutno. Dići ćemo, dizat ćemo se tokom sezone. Mislim da u drugoj utakmici možemo da од mnogo više od naše ekipe. Da, čak mi se čini da, da su oni iznenađeni našim kvalitetom igre, mislio sam da, to jest ja imao sam mišljenje da će oni biti, da će biti rasterećeni, da će misliti da mi smo uopšte toliko dobri, međutim, koliko sam primetio i uče i danas i treneri i kapiteni su bili jako iznenađeni našim kvalitetom igre i ovaj, to može da bude veliki plus za nas kao ekipu u moj ligi za sledeće godine. Tek je druga utakmica od, od 40 koju ukupno treba da igramo bez play-offa. mi smo na led stali pre 5 dana, bukvalno ovde u Beogradu, bili smo malo pripremljeno u, Mađarskoj, tako da očekujem da se ekipa se iz dana u dan sve više i više diže. I psihički i fizički, tako da mislim da će biti to sve bolje. Eto, za kraj samo onako uvijek sve. Tako je, da. Ovo, je, ovo nije ni zvezda, ni partizan, ovo je jedan klub u kojem otac može da dođe sa sinom i da razmišlja da li će ovaj da bude pogođen bakljom, petardom, topovskim udarom. Momak da dovede devojku, da se dobro provede, jedna fantastična, fantastična zabava može biti na trivinama uz jako dobar hokej.